Zdravo, drugar. Ovo je putnička agencija, ako se ne varam. Ne varate se. Vrlo dobro. Želeo bih da provedem vikend negde u svetu. Što dalje, to bolje. Može na severni pol. I je li to oslobođena teritorija? Ne znam. Ne znate. Znači, svesno me gurate u ratno žarište. Ma ne, brate čoveče, nema tamo nikakvog rata. To je nenaseljena oblast, nema žive duše. Aha, znači, ja tamo kad odem, neću više biti živa duša, jel? Ne znam, brate, ne interesuje me šta će biti s vama. Odlično. Uzmeš pare i ćao putnici. Je li vam to sistem rada? Da. Onda vam je sistem do mojega. Druže, ja radim ovde 8 sati dnevno. Da. Noge su me otekle kao da sam pojeo kilo kvasca. Dobro. Svako ovde može da dođe i da me cinculira. Ljubim vas u oba obraza. Budite čovek. Postupajte sa mnom kulturno. A što sam ja nekulturan? Pa bre, danas ko za vikend ide u svet i to što dalje? Ne ideš ti, ali Lovani, Budžovani i ostali Gotovani idu Buraziru gde ti ne sanjaš. Ma verujem vam, verujem, ali to idu verovatno preko neke druge agencije. Mi najdelje radimo sa Amerikom. No, dobro, dobro. Dajte neko mesto u, recimo, Africi. Maroko. Gde je to? U Africi. Maroko je u Africi, u Tunisu. Dobro, ali gde? U Africi ili u Tunisu? Pa to je jedno isto, druže. Maroko je u Tunisu, a Tunis je u Africi. Dobro, a zašto baš Maroko? Pa vi ste rekli. Bože, sačuvaj. Prvi put čujem za to mesto. Ma rekli ste u Afriku. Ješem, ali Afrika je velika. Ponudite mi nešto drugo. Pa dobro, hoćete na Viktorijinim vodopadima. A video sam te vodopade. Viktorijine vodopadi ste videli? Ne, Plitvičke sam video. Pa ništa naročito. Pada voda od ozgo, a besposleni zinuli gledaj. Neću tamo. Onda hoćete u Firencu. Je to u Africi? Ne, to u Italiji. Što mi sad podmećeš Italiji? Ama ne podmećem, čoveče, nego preporučujem. Pa podmećeš, podmećeš. Čekaš da ja tebi podmetem neko milionče pa da mi ponudiš ono pravo. Druže, ja ne primam mito. Jao, što si me ganuo. Druže, recite, molim vas, zašto ste došli? Hoću da provedem vikend u inostranstvu. Pa dobro, hoćete na Kipar. Na Kipar? Aha. Valjda na Cipar? Ne, druže, mi kažemo Kipar. Negdje sam čuo, rekoše Cipar. Možda to kaže neka druga republika, ali mi kažemo Kipar. A možda je, druže, Cipar neko drugo mesto? Nije. Aha, nije. Zatim to nije mesto, nego je ostrvo. Ostrvo? Da. Dobro. Kad imam autobus za Kipar? Nema autobusa. Štrajk, jel da? Bog te mazao. Ja mislio samo ova naša beda štrajkuje kad ono i kapitalisti. A lalim čukalo, bravo. Nije, druže, štrajk, nego na Kipar ide se avionom. Avionom? Avionom. Ni mrtav. Zašto? Nemoj da mi pominješ avion. Što? Kako zašto, bre? A ako ga kidnapuju? Ma neće ga kidnapovati. Neće. A, razumijem. Imate veze sa kidnaperima. To je pametno. Platite i imate veze. Dobro. Nemam veze, druže, nego se ne krade više. Ja, ljubim te u to tvoje oko naivno. Ne krade se više. Ne krade. Pa otkud onda Neum? Otkud ovolike vile na moru? Otkud ovolike vikendice? Ma tu se krade, ali avioni se ne kradu. A jel kradu kod vas u preduzeći? Ne znam. Kako ne znaš, bre, kad kažeš da se krade na veliko? Molim, ne, izvinite, nisam ja rekao na veliko. Znam, u razliku, ako se zide ovolike viletine i dvorci, znači da se krade na veliko. Druže, molim, hoćete li vi da idete na Kipar? Kako da idem kad nema autobusa? Avionom neću. Dobro, dobro, ajde. Daj mi dve vozne karte do Kipra, prvi razred i vagon li kupe za dvoje. Ja, druže, nema voz do Kipra. Nema ni voz. Nema. Ili bre, pa u kakvom je to strmoglavicu šalješti kad tamo nema ništa? Ili se pešici idu te kipa? Ma ne bre, druže, pa rekao sam vam, to je ostrvo, ej. Ostrvo. Ostrvo. Dobro, čuo. Ide se samo avionom. Aha. A nema metro do Kipra? Nema metro. E, za vas specijalno ćemo da iskopam. E, takvog te volim. Vidiš, to je prava briga za mušteri u Borazoru. Ili, jel to može si iskopa do subote? Potrudit ćemo se. E, bolje vidi nešto drugo, ali ima lepa ladovina. Dobro, idite u Baden-Baden. Kako?
da se raspolutim, pa da jednu polovinu pošaljem u jedan baden, a drugu polovinu u drugi baden. Ja, ma ne, druže, baden, baden. Dobro, ne mora ponavljaš, čuo se, nisam gluv. Baden u redu, gde ti taj drugi baden? Ama druže, to je jedno mesto, tako se zove, baden, baden. Ma nemoj, to neki gluvač izmislio, dva put mu kažeš, jedan put čuje. Da. E, ja sam iz Čitluka, to je jedno pomoravsko selo, zamislio se zove Čitluk, Čitluk, svašta. Ej, ljudi. Dakle, na čemu smo, druže? Kako na čemu smo? Čekam da mi preporučite nešto što dalje. Pa dobro, hoćete li u New York? New York. Oblak oderi, statua slobode, šoping. Zavitlavaš, zavitlavaš, naga si bezobrazan, a pojma nemaš sa poslom. Ja, nemam ja pojma sa poslom. Gospode, Bože, šta me snađe? Jo, braćo! Jel ti i braća rade ovde? Ne. Pa zašto onda zoveš braću? Ama ne zovem braću, brate, nego tako kažem kad se iznerviram. A što se nerviraš? Jel zato što ti braća ne rade ovde? Kod mene u preduzeću cela direktorova familija radi. Taštavu kuva kafe, sestre, kontrolori, a braća sekretari. A žena? Žena mu radi u naše predstavništvo u Beču. A zašto ona tamo? Zato što mu je švalerka sekretarica pa da se ne sudaraju. Jao, druže, jeste vi došli ovde da ugovarate svoje preduzeće ili po informaciji? Dobro, idem da pitam da li hoće u New York didu. Pa vi nećete to za vas? Izvinite, šta ste vi po zanimanju? Leti kurir, zimi ložač. Pa za koga je onda ovaj New York? Druže, za direktora i švalerku mu, oni će u New York. A vi? A ja ću u Čitluk, Čitluk, kod dedi i babe da se slatko najedem i da spavam.